Dragi ljudi, opet Pipi sa vama. Hoću da jedan video snimak posvetim destrukciji. Nekada na samom početku nije mi baš bilo jasno, nisam nikad ni razmišljala o tome. Znači, kad sam shvatila da mogu da budem zdrava, da pobedim karcinom, da pobedim nemoć, i kada je to u meni, pronašla sam kako da to odradim, za mene je to bilo sasvim normalna stvar, odnosno postala je normalna stvar, i nisam razmišljala u nekom drugačijem pravcu. Znači, tako da tek kad mi je čovjek izrazio tu neku priču o uništenju aviona, onda sam se ja pitala, pa čekaj, zašto bih ja to radila u ime moći? Za mene je moć stvaranje, kreacija i svega onoga, zapravo kreirati onoga što nam čini dobro, znači po onome kako sam se iscelila. I totalno sam nekako odbacila pomisao o destrukciji. Međutim, eto, po tim okolnostima taj dečko me je podsjetio na destrukciju, s tim što iz njegovog tog izražavanja ja sam i shvatila koliko je bitno da ja pojasnim razliku između kreacije i destrukcije. I koliko trebamo da obratimo pažnju na ljude koji to ne razumeju, i koliko je za njih važno da to pobede kod sebe. Znači, destrukcija, jasna nam je sama reč, nešto što, neko uništenje čini, stvara, i znači to nikako meni se ne uklapa u moju moć. Dakle, Bog je kreator, on je kreirao čovjeka po naliku na sebe. Znači, kad ljudi kažu, ja sam puno pričala sa Bogom, pričam, sad znam, to može mnogima da izgleda ludo, da izgleda sad da ja tu ne znam šta radim, ali ljudi koji prate ovo i koji budu se više zanimali, oni će na kraju shvatiti i sami kako se to priča sa Bogom, odnosno kako, šta je to Bog i kako da se to odradi. To je jedan put, to nije tako jednostavno. Znači, ja sam morala sve to da shvatim. Ali, prosto, ili shvatite ili napravite destrukciju sami sebe. I ja radim na tome da što više veličam Boga na zemlji i da umanjujem te destrukcije. Zato i jeste sada tema destrukcija. Znači, ja sam ovo znanje koje nosim, nisam ga učila na fakultetima, nisam ga dobila od nekog drugog ovako kao što ga ja nudim vama, jer nisam imala takve mudre ljude oko sebe. Sem što sam u detinjstvu kao dete pokupila neke stvari koje su mi mogle da izgradim sada ovo, da dođem do toga i da mogu da komuniciram i da crpim to božansko znanje koje onda naravno prenosim i na druge ljude. Zato znam da Bog nije nemoć, Bog nije destrukcija. Ko je pročitao moju prvu knjigu Pusatkan od svetlosti, on odmah razume o čemu pričam. Ljudi koji su pročitali drugu knjigu Čarobnost transformacije iz minusa u plus, isto, mnogi ste mi se javili, zahvaljujete se što imate tu čast i mogućnost da kroz moje knjige sve to upoznate, onda već nemate dilema. Neko ko gleda prvi put ovaj video snimak, može da mu izgleda odbojno, može da ga zasmeta, ali ja vam preporučujem da istrajete, da ne bacite loptu tek tako, da radite na sebi, jer baš to, kad čovjek nema spoznaje, nema to znanje, onda stvara sebi razne destrukcije. I ovako kad ga imamo
I naravno treba neko vreme da se čovek uklopi, da se izbori za sopstvenu moć, a kamoli kad nemate to znanje i kad ne pravite razlike. To je najgore kad čovek uopšte nema znanje da pravi razlike između kreacije i destrukcije. Znači, kad sam shvatila da destrukcija je u stvari uništenje Boga i da je to rad protiv Boga uopšte, onda sam počela i da pravim razliku i jako poštujem prepoznavanje destrukcije kod ljudi iz razloga što mi to služi onda da ja preokrenem, da transformišem, kao što druga knjiga kaže, čarobnost transformacije iz minusa u plus. Tako da, kad pogledamo, naravno, najbolje bi bilo da niko nikad nije upoznao nikakvu destrukciju, da živimo u jednoj čaroliji, u jednom fenomenalnom svetu. Međutim, eto kako ljudi u neznanju, i ja sam bila takva, znači sama sam kreirala svoju bolest, sama sam na neki način sve u nesvesnom, ne samo ja sama, nego i naravno udruženo sa društvom koje tako misli, i onda sam imala zadatak da tu destrukciju pobedim. Znači, samo prihvatanje bolesti, biti bolestan je jedan vid destrukcije. A onda, ako čovek to ne pobedi, upravo je napravio još veći greh što nije se izborio sa time, nego dozvoljava totalnu destrukciju. I zato sve više i više ljudi onda strahuju od svega toga, zato što ne postoje ljudi koji su pobednici, malo ih ima koji pokazuju moć, koji znači bodre druge da i drugi shvate da je to moguće, ukazuju im kako se to radi i da je to moguće. I samo na takav način mi širimo Boga, kada se izborimo i kada prenosimo tu božansku moć, znači da izađemo iz situacije, a ne da dozvolimo da destrukcija odradi svoje. Vi ne možete ni da zamislite koliko je ovo tek početak nečega što čovek ima zadatak na ovoj planeti da ostvari i da proširi, da multiplicira, znači što se tiče te kreacije. Veliko je to znanje koje ne može u jednom video snimku sad ovde da se daje, to znači zato trebaju video snimaka, ali za početak, znači, moguće da čovjek se podmladi, da izađe iz bolesti, da postane večno mlad, da gura ka večnom životu. To je sve moguće, to čovjek do sada nije mogao ni da zamisli da je moguće. A čovjek kad ne može da zamisli da je moguće, onda zato pristupa smrti, zato pristupa toj nemoći, destrukciji, i ide u tom pravcu kako ide. Znate vi svi koji ste mlađi, koji mislite o ljudima koji su stariji, odmah ono na negativan način, da eto, to više ne vredi i tako dalje. To je već jedan vid same destrukcije samog sebe, jer u neznanju, gledajući tako na to, vi težete ka tome da i vi dođete do toga, da jedno, eto, odradite taj proces tog kratkog života i to je to. Međutim, kad se oslobodite tih predrasuda i tih gledanja samo na taj način da mora da se umre, da mora tako to da ide u tom pravcu, onda oslobađanjem ljudi će početi da kreiraju večni život na planeti Zemlji i van nje. Znači, prelazi se u drugu dimenziju i tu dolazi do drugačijih odvijanja života i reakcija, i to je tek budućnost. Kada je Nikola Tesla dao ovu struju, niko nije mogao ni da zamisli da će sad neko moći da gleda ovaj video snimak, a šta tek sve možemo.
na nama ljudima je da radimo dalje i da otkrivamo i da kreiramo baš to i da se ostavimo te destrukcije. Baš zato što puno destrukcija se odvija i kroz ratove i znači kroz bolesti i kroz neka opredeljenja o samodestrukciji. Baš zato, i to naravno na nesvesnom nivou, zato čovjek slabo napreduje i zato čovjekov mozak nije se toliko razvio i svi kukaju na to, a ne znajući da u stvari baš time što tako se ponaša, čovjek oduzima sebi tu sposobnost da više svoje vijuge razvija i da više od svega napravi. Ja mogu da vam kažem da sam testirala, znači imala sam neke dlačice ispod pupka, ja sam to uništila, nema ih, imala sam nešto ovako kao trešnja posle operacije imala sam taj odboj do svog tela negde izgleda i onda mi se pojavilo kao velika bradavica, modra, plava, ne, nije ni to bila zgrušena krv, nego baš kao tvrdo, kao prst, i ja sam rešila to nestane i nestalo je. Imate video snimak u Bačkoj Palanci gde sam imala ovde veliku, nije to bila samo bubuljica, nego je to bilo isto kao bradavica koja je čak krvarila, i to sam rešila, uništila sam i nema. Znači, moć jeste u nama, kao što sam uništila rak, prosto odradim to što hoću, rekla sam da se ne farbam, rešila sam da imam eto ovakvu boju kose, mnogi misle da je ovo farba, ali nije. I naravno, ja još uvijek smatram da sam mala maca za razliku od toga šta sve čovjek može. Radim na tome, prozivam vas da radimo na tome i da što više razvijemo moć i da prestanemo da uništavamo sebe kao ljudska bića, odnosno da prestanemo sa destrukcijom. Eto, verujem da sam vam ovim videom snimkom doprinela da bar malo porazmislite i da negde se povučete kada je destrukcija u pitanju. Vidite, ukoliko neko drugi smatra da ste izvinite, ukoliko neko drugi smatra da ste vi loši i želi da vam ukaže da ste loši, a vi se ne saosećate to, znači tu destrukciju, to loše, onda to već nije vaša destrukcija. Distancirajte se, pustite ljude da oni odrade svoju destrukciju ukoliko ne vide vašu kreaciju, a ukoliko zaista prepoznajete razliku, idite napred, kreirajte, a pustite ljude, dokažete im svojim delima ko ste, šta ste, koliko možete, pa možda će staviti prst na čelo, jer zaista mi nismo tu da jedne druge vučemo na dole, nego da zajedno kreiramo, da što više stvaramo, multipliciramo destrukcije zaista i previše na ovoj planeti. Eto, ja vas ljubim uz jednu divnu kreaciju, samo napred, ja sam uz vas. Ćao!